I pozdrav svima, i u današnjem klipu pričamo o nekoj mojoj exit strategiji. Dakle, opet kad kažem exit strategija, to nije prava exit strategija, jer ja neću da prodam Bitcoin nikada. Fora je u tome da napravimo neku strategiju da ipak realizujete neki profit, da ga izvučete, recimo reinvestirate i tako dalje, izvučete skroz itd. itd. Dakle, daću vam nešto što je otprilike neki moj okvirni plan. Opet uzmite obzir da se tržište stalno menja i tako dalje, da se naravno i planovi menjaju, ali čisto vidite neko moje razmišljanje, a vi naravno u komentarima pišite ako imate neku vašu strategiju, možda bude nekome od pomoći. Dakle, pre svega, kada govorimo nešto o mojoj strategiji, to je da BTC neću nikada prodati. Znači, to ostavljam deci, unucima i tako dalje, da kada završe škole, kada pokažu da su vredni i sve ostalo, nauče da rade i da se radom zarađuje, a ne da im tata da pare pa da se uživaju i voze skupim kolima i gluposti. Znači, ne, kada završe sve, dobit će BTC za nešto što će im biti potrebno. Recimo, da započnu neki biznis, da realizuju neku ideju, da se odsele i tako dalje. Znači, nešto tako, ali naravno po zasluzi. Opet, budimo svesni toga da manje više skoro svi smo u ovoj zemlji na minimalcu. Jednostavno, ako doživimo penzije, imat ćemo ni 200 evra, možda 200 evra penzije. To apsolutno čak ni za dedu nekoga nije dovoljno. Tako da taj Bitcoin će da služi za tu neku moju starost i dečiju budućnost. Ako nešto bude od njega, naravno, a očekujemo da hoće. Tako da, to je plan za BTC. Znači, plan za BTC nije da skoči na 100.000 i da ja povučem BTC. To neće biti. Znači, ne znam, da dođe do 500.000 BTC, ja ga prodati neću. I to je to. Ono gde će biti prodaje s moje strane, to su drugi coini, to su profiti od trejdovanja i tako dalje. Znači, to može da bude ETH, recimo, napravi se nekoliko trejdova, zaradi se recimo 5 ETH, to može da se proda i tako dalje. Znači, profit će se stvarati u altovima, jedan deo profita će ići u taj BTC koji se ne prodaje, jedan deo će ići naravno u altove da još više skoče, jel te, pogotovo za ETH govorim, a jedan deo će ići u nešto što ja zovem kao druga plata. Ja trenutno imam recimo Swissborg Premium account, to sam dobio i hvala njima. Dakle, tamo je trenutno na USDC konkretno negde 20% godišnja kamata. Šta to znači? Pa to znači ja recimo da imam 20.000 dolara i da to stavim godišnje da mi se tamo šteka, to vam je 4.000 dolara, kad podelimo sa 12 meseci, to vam je negde 300 eura mesečno. Znači, samo da stoji. Da li vi sa 20.000 dolara možete da kupite stan koji možete da izdajete za 300 eura? Ne možete. A ovde to može. Naravno, postoji određena doza koliko je bezbedna aplikacija i tako dalje, ali to je rizik koji sam spreman da podnesem, tako da to je nešto ono, moje lične stavi, ja sam spreman na to. Mnogi nisu i to je sasvim okej. Ali recimo, to je jedan deo toga. Jedan deo profita je plan da ide u tako nešto što bi sad, ne znam koliko se skupi, 5.000, 6, 10, nemam pojma, da ide tamo i da to pravi neke mesečne prihode koji su ono dodatni i da se, da kažemo, pravi nešto. I sad možda od tih prihoda nešto ode u neki privatni penzioni fond, nemam pojma, možda nešto od tih prihoda ide da se uloži u neke druge coine itd. itd. Ali da se napravi nešto što će stalno praviti prihod. Tako da imamo ono BTC za penzije i za decu i imamo ovo neki stalni prihod koji može ono da se koristi da se ode na more itd. Tako da to su dve krajnosti i naravno ukoliko, ne znam, ETH ode na 4-5 hiljada, sigurno ću prodati nešto ETH. Znači, to je definitivno sigurno. Nešto će se tu novca izvući za cash. Zavisi kakva bude situacija. Ako to bude dovoljno da se kupi neka nekretnina, može jako lepo da se iskoristi što je porez ako kupujete nekretninu, onda 7,5%, što je po meni dosta razumno i okej. Tako da možda će se iskoristiti tako nešto i onda imaš nekretninu, izvuko si pare, nisi preterano platio porez i
suštinski, eto, zaradio si nešto bitno što će ti pomogne ono, u nastavku života, ako ti ne treba ta nekretnina da živiš u njoj, op, eto, još pasivne zarade, izdaš za, ne znam, 200 evra mesečno i plus ovamo 3, op, 500, 500, 600 evra svakog meseca bez nekog dodatnog rada, plus imaš nekretninu koji obično raste vrednost kroz vreme. Znači, vidite da manje više sve to što planiram da prodajem, ne planiram da trošim na gluposti, nego jednostavno da reinvestiram u nešto što će mi ili kasnije praviti novac ili biti neka investicija koja će vredeti više kroz neko vreme. Tako da, to su neki planovi. Sad, ono, ako me pitate na kojoj ceni ću izlaziti, sigurno ću ETH nešto prodavati iznad 3K, znači to je sigurno, gledat ću da umeđu vremenu ono, nakupim što više ETH da bi mi to bilo, jel te, posle što isplativije, ali to je neki plan ako gledamo cenu ETH. Ako gledamo cenu nekih drugih coina koji imamo u portfoliju, Chainlink na stotinak sigurno će se prodati deo, library sigurno na oko dolar, Swissborg možda neki deo na 2-3 dolara i tako dalje i tako dalje. Znači opet cilj mi je da, da u altovima suštinski pravim profit iz koga ću kreirati ove neke druge izvore prihoda, odnosno neki deo prebacivati u BTC, neki deo prebacivati ovamo na ovu kao štednju i treći deo jel te spremati za vađenje. Tako da to je neka strategija, ima da kažemo tri neka smera i otprilike nije ništa komplikovano, a mislim da imamo puno mogućnosti sada i s ovim DeFi-em, CeFi-em, da stvarno skoro sve što imate od coina može da pravi neku kamatu, što je vrlo, vrlo zanimljivo, što je veća vrednost tim kriptovalutama, to vam više profita pravi i stvarno može da bude jako, jako korisno, tako da učite na vreme. Svi koji su ušli, mislim, u bilo kom trenutku pre da kažemo 2020. odnosno čak i 2020. pre negde leta 2020. su sada u ozbiljnim profitima. A realno mi ovde snimamo od 2016. na ovom kanalu. Tako da čestitam svima još jednom. A naravno, pišite mi u komentarima strategije, dajte mi neke predloge, možda imate nešto bolje da mi predložite. Tako da svakako pomoći ćete nekom, možda čak i meni. Ostavite obavezno like i vidimo se ljudi u sledećem klipu.